Ukoliko želite da svoj deci na najbolji mogući način približite lepotu muzike i igre, onda je baletski studio Ideja, po svemu sudeći, najbolje mesto za vas. Zbog toga sam u goste pozvala Natašu Minković, baletskog plesnog pedagoga, i ove moje divne balerine. Upis novih polaznika je u toku, pa hajde da krenemo, dakle, redom da vas pitam, ima li novih balerina na pomolu? Uvek ima novih balerina. I ove godine nam je napunjena grupa predškolaca i to mi je baš drago. Ali ima još i starih balerina koje se još nisu vratile. Znači, radite i sa predškolcima, je li tako? Tako, imamo i decu od 3 godine. Divno. E pa dobro, pošto je jako važno da malim balerinama, kao što ćemo mi kasnije i videti, pokažete kako da na najbolji mogući način iznesu tu svoju kreativnost i da se oslobode straha od javnog nastupa, pretpostavljam da nesebično, dakle, im na to ukazujete i dajete im mogućnost da se izraze kroz ples i muziku. Tako je. Zato sam i izabrala soliste. Evo, ove 2 balerine koje su danas sa nama, one su bile jako uspešne u svojim kategorijama. One će vam reći kasnije o tome. A pošto su bile tako uspešne, one će i ove sezone na nekom takmičenju igrati svoje solo koreografije. E pa ja ću prvo zamoliti Đinu. Đina, ti si mi odigrala, ili ćeš, zapravo to će gledaoci imati prilike da vide, deo iz koreografije pod nazivom Stres, i ti si se, ako ne grešim, u junu mesecu predstavila, dakle, na manifestaciji Art of Dance u Beogradu, stručnom žiriju, je li tako? Da. I šta si zapravo ti htela ovom koreografijom da kažeš? Koliko ti je bilo lako ili teško da se pripremiš? Pa, bilo je lako, zato što imam dobru nastavnicu koja mi sve dobro pokazuje. A je li stres? Dobro, ti si suviše mlada. Čak ne znam ni kako ovo pitanje da preformulišem, ali koliko ti je bila ova tema izazov? Pa, bilo mi je čudno. Prvo, zašto igram sa novinama? Ali kad sam krenula da radim, onda sam shvatila zašto igram sa novinama i zašto je sve baš tako. Jel da? Da. E pa dobro, mi stariji vrlo dobro znamo kako izgleda nositi se sa stresom i koliko je naporno prevazići neke stresne situacije i okolnosti u životu. Ali ništa, ti samo bezbrižno, dakle, uživaj u plesu i u pokretu. A što se tiče Ive, Iva će nam danas odigrati koreografiju koju? Pod nazivom Snaga. Snaga, divno, dobro. I kako si se pripremala? Ti si već imala, je li tako, isto nastup u okviru ove pomenute manifestacije. Koje si mesto osvojila? 3. mesto. Bravo, devojke, bravo. Dobro. I to ti je dalo vetar u leđa za neke nove, druge izazove? Da. Dobro. Nataša, recite mi, kada, na primjer, imate ovakvu decu koja pokazuju afinitete ka umetnosti, da li ih sada vi vremenom usmeravate na neke zahtevnije programe, pa onda, da ne kažem, možda kasnije blagovremeno i na neke druge pripreme koje su neminovne što se tiče baletske škole? Naravno, što da nema, da je to na kraju na njima da odluče da li će ići, recimo, u srednju baletsku školu, a što se tiče ove školice naše, one napreduju svake godine sve više i više. Dobro, vi ste nam se nedavno predstavili, je li tako, lajkovačkoj publici i šire, svojim završnim koncertom. Šta planirate sada? Evo, već imamo u planu u novembru festival u Valjevu Igra igraj, gde godinama već učestvujemo, a već u decembru, početkom decembra, imamo međunarodno takmičenje u Šapcu. Do tada baletski studio Ideja sa ogrankom u Lajkovcu, zato što ja znam da gledaoci znaju, pretpostavljam da je vaš centar u Obrenovcu, da se radi zaista o baletskoj školi koja ima dugu tradiciju, 3 decenije postojanja i neumornog rada i posvećenosti baletu i savremenoj igri. Kada govorimo o tim nekim vašim programskim aktivnostima, šta sve nudite deci i polaznicima? Uvek vežbice, to nam je nekako najbitnije i za razvoj, i za lepo držanje, i za stopala. I uvek pred kraj, recimo, izdvojimo, pogotovo kad su mala deca u pitanju, neke igrice naše. Baletske, ali se one lepo igraju. One su, pretpostavljam, igrice kreativne. Tako je, pa uvek uz muziku, da osete ritam, tako dalje.
E pa dobro, ja vas zaista razumem zato što mogu sebi da dam za pravo da kažem da, drage moje devojke, govorimo istim jezikom. Duži niz godina sam se bavila baletom, tako da za mene nekako balet je ostao sinonim za gracioznost i za tu lepotu pokreta. Hvala na izdvojenom vremenu i možda ostaje da zajedno zaključimo da pozovemo sve one koji žele i koji su zaljubljeni u balet, igru i ples da se pridruže školi i da zajedno podrže umetnost pokreta. Hvala na gostovanju. Hvala vama. We'll be right back.